Mogu ja samo da pitam, da li je radna grupa zauzela stav ili je radila po zakonu? Radna grupa je radila po zakonu sa pravilima koje smo utvrdili kao mi, po principu utvrđivanja plaćanja članarina iz pristupnica koje jedino možemo, protivno morali bi 8000 ljudi da ispitujemo. Zato smo se rukovodili nekim, ajde kažemo, pravilima koje su važila od uvek i to je bio princip. Eto, znači, pre nego što dam dalje reč, da znate da je to bio princip na koji smo mi radili.